Razgovor sada sa Darkom pomenuo tu jednu situaciju koja je bila sa Franom. Ovo jako kratko traje, ali čini mi se da je nešto što sam najviše puta dobila u svoj inbox, odnosno DM, kako se to kaže, na Instagramu. Situacija između Frana i Cveleta, pogledat ćemo sad. Matora uvek briljira, ti pevaš ekstra, sve jedno. Ajde!